Zdravo, bebice. Nema šanse da su oni ribali ove stepenice. Jeste me čekali? Jeste me dočekali? Nemamo džubravnik, nemamo... Kako nema im u radnju? Sad bio nema, sad pričao s njima, nema majke mi. Kunem ti se, nema uopšte džubravnik. Nema, sad sam... Nemoj to, to je Maler u kući da se širi. Da. Maler u kući da se širi. Vidi, Džehva, ovako uradi. Gledaj, Džehva. Ti najviše pare imaš ovde. Daj više pare. Najviše pare imaš. Ja? Imam često lovoj. A ima i ova gospođica. Ja čuvam za... Ej, bebice, evo, molim ti, sačekaj se. Jao, šta je ovo, bre? Slušaj ovo, Gordana, molim te, samo saslušaj. Gledaj ovo, sram vas bilo, bre. Gordana, molim te, saslušaj čoveka 1 minut. Ajde, reci. Šta, matro? Evo, da poprska telefon. A ko je Rernu slomio? E, puklo je staklo temperatura. Slušaj, čoveka, molim te, čovek je to, objasni za bojler. Šta se donalo da perete Rernu? Slušaj, Gordana, šta je problem u bojleru? Reci, pošto on ne može da se popravi onaj bojler. On mora se zameniti, zato što on ima 3 greča na 19 kilovata. Jedan je izgoreo i čim se upali taj treći, on izbaci osigurač. On izbaci, znači kupa, evo na primjer... Oni podignu osigurač tamo, da li u produkciji ili gde dižu osigurač. Hoće da naprave kutiju da zatvore, kaže da neko to noću radi. Ne radi niko, to je ovaj problem, slušaj me. Kad se kupaš, čuje ovako, pamp, čuje se... Jer oni neko je stavio njega na 45 stepeni, tamo limitirao ga. A to je izlazna voda 21-23 stepena. I čim se duže neko tušira, on upali taj treći grejač i čim upali treći grejač, on obori... Da. Samo se čuje ovako, pamp, izbio sigurač i prestane. A ovde je puklo ono staklo. Kako je puklo? Ne znam, neko kad je... Od masnoće se upalio temperatura. Znaš šta je još bilo? Okrenut je bio onaj nosač od onaj klizača. Da, da, i udara je u staklo. I ima tip R, na jednoj gore smo skinuli da ne pukne ovaj, da neko ne upali. Da li može da se namesti? Pa može. Ima Ivan Gorenje, onaj Gorenje servis Ivan. Kod Kluza je. Ovo, tu. Ne, to ne. To smo mi skinuli, vrata se skidaju. Nego evo ga gore, unutrašnje ono staklo je puklo. Puklo, bre. Ne može ono vatrostalno staklo. Sad ovo ne može da zagre Rernu. Zaparilo, ovo je obično staklo. Nije to bio problem, nego je bio okrenut ovaj klizač naopako i ovde izlazilo ovo. A bila je prazna Rerna i ono kad se ugrejalo, samo je potisnulo se u staklo i puklo. Ne znaju ništa, ali on se razumeo svega. Pa jebi ga, razumeo. I te grejače i pičke mater, on bi popravio sam taj bojler. Ej, ko će gdje Zoricu da zove, zdravo? Evo ću ja. Znači, nov bojler tamo treba. Vidiš, taj grejač je u pitanju. A stvarno se čuje, goco. Pogledaj ovo. Kako može sedite ovde tu? Ja ribam dole WC. Slušaj mi, ribaću ga do kraja realiti, ja nije mi problem. Samo da nameste bojler, ajde sad će da vidim. Znači čuješ, samo stvarno čutom i ovako izbio sigurač i odmah led leden. Ajde zovi, zovi. Idem. E, doba, o, gde si Boki, znači kako si ti? Sad si tamo, znači, aha. Lepo su ti našli pa u partnerku. Prljavi ples da igraš. Kako se zove mala? Slađa. Slađa. A, lepa ti to pri, lepa Slađa. Slađa. Nego smo bolesni sad. Kako? Ma bolesni. Juče je pranosi. Sve smo ovo. E sad, ko je guro, gde, šta, kako, to ne znam. Ma koji začine, bre? To je nekad bilo. Bio pirinač. Mogao je biti pirinač. Gde si, mala? Mrtva sam bolesna. Šta ti je? Ma raksala sam, cijela noć nisam spavala, grlo me boli. A, grlo. Popila telehod, popila brufen, jedva sam naterala da se istuširam, da dođe malo sebi, jer u piđami mi je još godinu. Nemam. Dođe brdo da mene razbolite. Nemam, cijela kuća je bolesna, teta Goce. A prljavo, štrokavo, razumeš? Cijela kuća. Ja sam uvek dobro. A kako ste vi? Deko, ja kad te vidi, mene ne da. Stvarno? Ja mi pada kiša. Jao, šta ću s vama da radim? Još kad bi ja zatekla lepu kuću čistu, to bi bilo super. Ja sam čistio juče, neca i... Pa juče, da. Juče, da. E, sad sam videla ko je ovde radio ovo. Prevrćao šolju i ostavio. Ne. To je Neca, prorok. Poslao mi žena klip. Sad će da vidi kad... Sad će kad bude sastanak. Da pitam ja da li tako kući radi ta ženska. Prevrči šolju i ostavlja. A Valentina, šta misliš? Da li kući ta radi tako šolju prevrne pa ostavi ovde ovako? Neće da vam ponašati. Da, šta misliš, da li to radi kućno? Zato što neko mora da brine za tebi, za neću, za sebe. Šta misliš? Da li tako ona radi? Kući. Prevrćeš olju i stavi tanjer u fioku. O čemu pričaš ti? Znači nemoj da mi dižeš. Ako bi poslao klip Perse iz... Persida. Persida Jovanović poslala klip da vidim tebe da ovde radiš ovo. U fioku si stavila. Žena mi poslala klip. Samo da ti kažem nešto. Slušaj me. Čekaju da je pitam da li kući ovo radi. Mnogo te volim. Nemoj da pričaš. Tebe sam videla. Klip mi žena poslala jutros. Valentina! Valentina, da. Nemoj da ja sam ti gledao u šolju. Kaži da jesi ti. Vrate, priznaj. Nisi, žena mi poslala jutros. Nije lepo. Pa nije lepo. Nemoj to da radite. Svako, ti ostaviš tanjer. Ovo stavi, ovu činiju. Svi po nešto stavite i zdravo doviđenja. Ma šta, kaži radi bre, matora. Uzurnistali ste kuću, pogledaj ovde, šta je ovo? Evo, što ne izbaciš ovo džak džubre? A evo ja ću, ajde. Nećeš ti. To nije za ženu posao. Šta mi teško, brate. Gledaj frižider. Ako želiš, ja mogu da ga sredim. Ja ga najbolje sredim. Ja operem svaku policu. Ajde bre. Pogledaj. Ništa bre ne ceni, ne poštuju, ja ne razumem. Kako to tako bre? To je na kurcu to. Treba će mi možda. Šta je ovo gore? Pitaj Boga šta, vidiš gore cveće, ono užeglo. Magnezijum, D3. Gle džoger na šta liči. Otišao neko da zove Zoricu? Nema je u hotelu, ne znam gde je. Pa gde je bre? Nije ni tamo, ni u pubu, ni u hotelu. Ima stari, ima novi džoger. Da nisu izdeo. Kako bre, da nije ukupatilo neko? Dole nije, ovde nije, Gordan u kući nije, u hotelu nije, idem do para. Ja sve radim. Evo sad mi je rekla Goca, kaže, sve ti moraš da radiš, kaže, slađa mu. I što je vidjela? Pa normalno. Fičičko kolačić. Fičičko kolačić, brate. Ja samo tražim takve muškarce. Jake, sigurne. Pametno. Jel' tako? A ne neke makonje. Šta, ću ja biti domaćica, valjda? Ne mogu. Kako ona da bude? Moraš i domaćica da budeš, ne samo jebačica. Tako, molim. Ne priznajem takve ženske. A dobro, ali... Dobro, ona je pomalo, znaš, da je domaćin. Ja pomalo, ali on je više domaćin pravi. Ona vidi. Ivana Marinković, on je najodgovorniji što se doći. Ivane! Marinkoviću! Dobar dan, kako si ti? Dečko? Si dobar? Si to dečko? Ko je stavio u šerpu tamo? Po meni ja sam se s Bebonijem, pošto smo Beboni i ja smo isti. Da, uziko je savjet od njega. Tako i treba, po meni pravi muškarac. Po tebi, pa ne direm, budem teletabis. Ne. Da bi bila, brate. Ne. Ja pitam ove ljude, pitam vas, ne Zorica jedete. Ja kažem, vidio sam je negdje. Vi konstatujete da je emisija, da je Gordana ušla u kuću, boli vas kurac. Ali odakle nađete ovo blato, mene interesuje. Pa gdje vi imate blato? U ekonomsku dođe. I vidiš, i to sad treba... Šta radite u ekonomsku? Uzete krave, koze, ovce, šta? Ovo treba sa onim da se pošpričaš, ti donela da se... Ne sa time, nemaš, prvo moram da se ogrebem. Sa čim? Sa vrelu vodu? Ne. E, ali to nije blato. To će blato biti. Pa ništa noža, onaj maži.